vikend Overlanding Srbija. Evo subota jutro, rekli smo da pobegnemo malo u prirodu na par sati. Danas imamo gošću iz Kanade, to je sestričina od moje devojke koja je izrazila želju da se popenje na stolove kod krsta, tako da danas idemo da obiđemo taj predeo. Vreme je lepo, nadam se da gore ne duva puno jer sam zaboravio duksvicu. Vidimo se u nastavku. Nalazimo se u mestu Kamenica i ovdje ćemo da siđemo sa puta. Smo omašili. Ovdje nešto pripremaju opet neku konstrukciju. Znaš šta, vidjet ćemo. I sad ulazimo malo na off-road. Jedne godine smo u sklopu Buškrat Srbija i jednog treninga preživljavanja prespavali u ovoj kolibi. Nije bilo ograde, bila je sva rasturena.
nije bilo ni ovoga žaštilja, samo su konji bili tu. Sad je to udruženje neko sredilo, udruženje iz Kovača, i to sad izgleda ovako. Prvo da vidimo šta piše Maunović Mirko Crni. To je bila njegova koliba, ovdje provodio dosta vremena. I kad smo mi bili ovdje, mislim da ću naći neke slike, ovdje je bilo samo beton, stari kreveti, stara bubnjara, sve rastureno. Momci su to sad napravili mnogo lepo, kulturno. Stavili su krevete bez dušeka, vrnara je otvorena, može svako da dođe, da se posluži, samo da donese svoje podmetače da bi mogao da bude spao. Mnogo uredno, mnogo sređeno. Ja sećam te godine kad su naišli konji okolo, nije bilo trave nego bila prašina, tu su se skupljali, neko je dono bio so i ograda je bila samo ovde oko terase. Toliko je bilo rasušena vrnara da je kroz proreze ulazila prašina koju su konji digli to jutro. Ovo je sada mnogo lepo i ne znam ko ste momci iz Kovača, ali svaka vam čast, imate moje poštovanje.